Pozdrav ljudi, ja sam Nikola, gledate, ne znam koja je ova epizoda, možda je 7. Vi gledate 7. epizodu, ne znam koja je, možda je 7, možda je 6. Ma 7 je sigurno. Danas ćemo da se selimo, pošto ovdje mnogo malo ostrvo, pa nam treba ovo. Čekaj, ili imamo? Ne imamo. Tako. Ako sve ovo stavimo. Da ponezemo ovo. Ako se izgubimo da znamo. Ovo mi treba i drugo mi treba. Tako. I da vidimo na koju stranu ćemo da idemo. Gle prase. Gle ovdje prasići. Ovo je dobro mjesto, ali moramo da se selimo, pošto je mnogo malo mjesto. Samo nešto da uradim, dok ne krenemo. Tako da smanjim. Evo, čitaj se. Sad ovako. Sad se vi čudite šta pravim. Evo. Ne. Ova kuća. Ovako. Zove. Kuća. Eto. Sad se zaboravim. Pravim to što sam ti stao. Treba da se vraćam opet. Ajde, vraćaj se brže malo. Mogu da čekam. Tako. Sad ovako da se vratim. Ne znam da li ću da se izgubim ili neću. Ali ne možemo da se izgubim. Ne smijem u stvari. Sad idemo samo ovako pravo. Ne skrećemo. Da se ne izgubimo, pošto smo zabeležili. Ajde. Sad idemo samo pravo. Da vidimo da li ćemo nešto naći. What the fuck? What the fuck? Stani. Pa vraćam se ja, pošto će ovo da potraje za sekundu. Vidimo se. Evo nas nazad, našli smo neko ostrvo. Znači išao sam mnogo daleko da bi ga našao. Znači ovdje da ga parkiramo. Ne, beži moj. Sad ovdje moramo da zabeležimo. Ne. Tara kuća. Eto tako. Sad znamo. Ovdje odmah imamo
šećernu trsku. Tako. Eto, još ovo da posadim. Sada vidimo gdje ćemo da pravimo kuću. Gdje? Mislim da ću ovdje. Možda ću ovdje, a možda ću da napravim ovdje. Ne znam. Vidjet ćemo. Zašto je najgore? Da, noć sada pada. Moramo da se sakrijemo. Ovako. Ovako, da nas niko ne nađe. Znači, ovdje ćemo da napravimo kuću. Zašto je ovakav skin? Nemam pojma. Kako, bre? Evo opet, koliko je ružan skin. Ja, bože. Ja sam devojčica. Ne. Evo ne. U zec! Evo ga zec! Prvi put vidim zeca, ljudi. Čekaj, jel sam ja stavio da sifu? Tako nešto. Neću, ne. Normalno ćemo stavimo. Skin. Šta je ovo? What the fuck? On. Koči. Ajde, Dalu, padni. Dođi dan. Dobar svet. Ja, čoveče. Eno mi ga brod. Precepamo malo drva.
Ja sam nešto promukao, ne znam šta mi je. Tako. Ajmo, neću toga. Ovako. Oja će pa, ili će doći da nekad bre. Samo da smislim kako će da mi bude kuća. Ne znam, u zemlju da je ukopam ili ovako da si bude. Ja najviše volim zemlje koje su ukopane. No, mislim da ću ukopanu zemlju da napravim. Ovako da ulazi u ovo brdo možda. Ne znam. A možda ću da napravim da ulazi u ovo brdo. Ako ne može, onda ću da brdo proširim. Da je napravim. I tako to. Ova epizoda nije baš zabavna. Pošto treba da čekamo da ne dođe dan. To je večnost. A neću da stopiram pošto meni dosadno, a i vama glupo da ja stopiram. Ne znam. Gledaj, šta je bre? Bagovi. A, briga me bre. Šta je bre? Šta je ovo? Ne razumijem. Ne razumijem šta je ovo. Ma ne zanima. Ma moram da stopimo, znači dosadno i meni i vama. Pa vidimo se vrlo uskoro. Evo nas nazad. Došao dan konačno. Dok je bila noć, ja sam razgledao kakvo je ostrvo. I baš je dobro. I pomislio sam da napravim ovdje kuću. Pošto je baš dobro mjesto. Ajde da sakupimo malo drva. Skeletona čujem. Crkni bre, majmune. Skeleton. Majmune. Evo. Ovo je baš dobro mjesto za kuću. Ali je malo dalje od ono stare kuće. To je. Ovdje sam razgledao, ima neka rupa. Skeleton! Ne, zombi. Ne, najgori stvar. Ne pucaj bre, si ti normalan. Ne, to. Pojačao mi mač iz kineske. Gledaj, samo dva ima. Ajde. Gledaj, uvek ima. Gledaj. Koliko imamo? 31. Treba će nam još. Evo ga. Gledamo na meso. Treba ćemo neki put da odemo u stare kući da uzmemo sve stvari da premestimo ovdje. Kad napravimo kuću. I da zasadimo ovo
nazad. Idemo u drva. I ovdje. Wow, koliko drva. Evo 10 dijamanata. To je dovoljno za početak. Mislim da će ovo da bude u partovi, ali ne znam. A stavit ću part 1, part 2, ne zanima. Znači pogledajte part 1 i part 2. Odvojit ću nekoliko. Zakupit ćemo 2 steka ovih. Ne treba više. Neki traktor prolazi u mojoj ulici. Ja, kako bučan traktor. Uvijek prolazi svaki dan. Šta će? Jo, pa što ga ne ugasiš? Šta me mučiš toliko? Eto ovdje i ovdje je bilo drugo i ovdje. I ovdje. Ne tu ovdje, bre. Mislim da će ovo da bude dobro. Dovoljno drveta. Ovo je dobro mjesto za kuću. No i ovo nije loše. A neću partovi da ga delim. Mrzim. Izvinite je zbog toga neko ušao u moju sobu. Pa nastavljamo. Znači da vidimo gdje da napravimo kuću. Ovdje je dobro mjesto. A ovdje sigurno napravimo kuću, nema šta. Samo da napravimo. Isto. Sakriven sto. Onda napravimo lopatu. Ne znam gdje da komadimo. Tako. Pošto imamo puno da kopamo ovdje. Joj, molim vas, kažite mi kako da stavim ovo, pošto meni žestoko koči. Wow. Fuck. Ovo je sigurno. Ne ovo. Ne ovako dobro. A šta se dogodi kada stavim? Ovako. What the fuck, kako koči. Hoću ono belo drvo. Ne belo, hrastovi hoću. Razmišljao sam i neće ovo da bude partove. Mrzim me da ga sečem. Evo onaj novi kamen u 1.8.